istina je jedna. Istina je jedna i ni zbog jedne politike se ne može ni menjati ni prekrojiti. Istina je da se Narodno-oslobodilačka vojska i partizanski odredi Jugoslavije pod komandom maršala Tita bili četvrta pobednička snaga sveta. Istina je da je komandant prve proleterske divizije Koča Popović probio obruč. Istina je. Istina je i da je Peko Dapčević i da je Pavle Jakšić. Istina je da je Sava Kovačević ostao ovde da sačuva ono što se sačuvati moralo i smelo. Istina je da je smrću zaslužio da ga pamtimo kroz život. Istina je. Istina se ne može menjati. Istina je takva kakva ona jeste. Onaj ko ne može da je razume, taj nije ni dostojan. Taj nije dostojan ni pamćenja, taj nije dostojan da traje. Istina je. Istina je da su ginuli pod petokrakom zvezdom, nekad zato što su verovali u bolji i napredniji svet koji će pod njom doći, a nekad zato što su u njoj prepoznali otpor, sili i zločinu. Istina je. Istina je da ni zemlje za koju su se borili više nema, ali to ne znači da njihova žrtva može biti manje cenjena. Mi nikada nismo bili na pogrešnoj strani. Drugarice i drugovi, dame i gospodo, pobednici, smrt fašizmu!